Ne, na Stojilović škola Žikica nam Nanjavović smer. Drugo dva odeljenja. Ovde da smo izašli ispred ovog štanda gde smo predstavili našu školu, našu kompaniju koju smo radili ovih dana. Pripremili smo tu kreme sa hirulovskom kiselinom, glicerinske sapune koji su dosta dobri za našu kožu. Naša kompanija se bavi time da pokrenemo svest ljudi kako bi se pomoglo da naše reke budu zdravije, da se to sve lakše i brže razgrađuje, jer ljudi nisu to, ljudi hemiju više koriste nego što koriste prirodne proizvode, a čak i ručne proizvode. Koje proizvode još možemo ovde da vidimo i kakve su cene? Pa, cene su dosta pristupačne za naše tržište. Imamo glicerinske sapune, imamo masti i ulja za usne, imamo kreme sa hialuronskom kiselinom koji su dosta dobri za kožu, imamo sapune koji su dobri za kožu zato što su od prirodnih ulja i njihov sastav je 100% prirodno ulje. Dobrodošli, ja sam Marlena, učenica 3. razreda smera pekar, srednja škola Žikica Damjanović. Šta ste vi to danas pripremili što se tiče pekarskih proizvoda? Danas smo pripremili medenjake od raženog brašna, linceri i to je to. Kakvi su cene? Vidimo ovde nešto 20 dinara piše. Da, 20 dinara svaki kolač.